Možete upaliti u vodu tamo. Ajde polako, to se će na to. Ajde. Sad vrat nazad da vidimo šta je. Ajde. To je obrušeno skroz, ajde vuci van. Nazad, ne možete naprijed. Vidim što se dešava. Ajde vuci naprijed opet, to cijep tu kao propala, ajde. Vuci to, guraj sad. Šta je? Ajde. Ovo je po kamenu, to šut. Pa da. Ne možeš ti tu dalje. Ajde nazad. I to je glavna vertikala, tu je sve izlazi iz zgrade, jel tako, na tu stranu? Da, s ove strane, da. I pokatimo i kupimo. Ajde. A ove zgrade su bez treće. Ne možeš tako, brate, ne vidi metražu. Šta radi? Brate, ništa sad ne sluša. Ajde tamo, guri. Da. Ajde, bacio se ovdje. To je tu odmah. Tu je obrušena cev. A mi ne vidimo... Ajde. Tako. To nema koliko? Nemoguće pola metra. Pola metra. A mogu te ti da upali za skoro, ne? Ajde. Gur. Ajde. Šta metar i pol, šta pričaš? Evo ovdje ti ide. Ma nije ovdje nije uzeli pola metra. Ovdje. Evo tu obrušeno. Gospođo, obrušena je cev. To treba tu da se otvori. Sve se razlupa i tek onda kad se taj deo odradi, može se vidjeti dalje šta se dešava. Uglavnom ovdje imate, evo možete vidjeti sami. Kamenje se vidi. Evo povuci nazad. Evo vidite, obrušeno je bukvalno. Vidite. Pa ništa, to ćemo onda reći Radinku, pa će onda kažu šta treba se reći. Vi ćete mu krenuti sam poslala mail.